E, treba staviš mako da skupiš čodi za delfinarijum. Kako se smije, ubiću ga. Tutoriraj za delfinarijum! Aj, ozbiljno sad, nema smijanja, alo! Šta pričaš? Aj, bako, proderi se! Alo! Šta igramo sad? Igramo užičko kolo, ej, brat. Crk je već krenula sa forma, baš u elementu da. Jel, znaš ti, brate, da ti kažem nešto? Znaš ti šta radi ovaj delfin kad ga čoda trenira, brate? Rekao sam. Jel to čoda? Dobar dan. Uj! Ovo je bilo najbolje delfine i kod. Slušaj sad kako se ja smijem kod delfin. Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu. Srđane, snimamo! Pa ne, snimamo porić, možemo se smijemo. Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu Avantura sa retardima. Srki, delfini su upitan. Množina muškarac. Množina muškarac. Znači, gej priče. Dobro, ništa. To su moji fanovi. I ovo je 2017, nemoj da ih diraš. Srki, na čemu si ti danas? Hoćeš da podeliš sa gledaocima? Danas sam na telefonu u kojem ispao i mnogo sam se iznervirao, brat, ispao mi dao telefon. Ozbiljno, je se razbio? Znači to se desilo. Da nisi ispustio te zvukove, ja ne bi mogu da zamislim. Ne, nikako. A nisam ga ni video, sam se iskro i pao. Pa da. Tako reći, onako je zajebo me. Eto, tvoj telefon je IQ 200. Ja ne znam ko je pametniji, čoda ili telefon? To je verovatno telefon. Telefon zovu smart, a čodu ne zovu. Haha, buš! Evo je, prva dobra fora kad smo počeli snimanje, brad. Dobro je. Sad će svi u komentarima kao da napišu telefon zovu smart, čudu ne zovu. Haha, buš! To je novi mim, brad. A što nam se ne čuje peti retard? Čuje se nego neće pričati iz nekog razloga. Prespavit ću ti cežirat s kevom, brad. Na mojim grudima, retard. Koja prozivka, ono Milan iz trećeg razreda osnovne se vratio. Buš, debičinom. A ušivo ostane iste, brate. Ovako ti letiš tebra sa Korkijem, a samo s ušima, tebi ne treba bio. Tako letim kad ne zove tvoja keva, doletim tamo do tvog sela u kom živiš, mamu ti jebem. Druže, Novi Beograd, druga strana reke, druga strana zaka. Druga vremenska zona, druže, tri doma jahanja Beograda, brate. Jel, ako čodi daš malu prednost, jer to znači da je bačena stvar. Meke, pa... Meke, treba baciti... Možda mu prekineš taj skok, Meke. Pa kako da ga pogodim, budalo, glupa? Imao si flash play. E, pomiri se sa tim da igramo kao tim. Srki, Jurije, Srki. Tvoje, samo je tvoje, nema niko da ti kažu. Ali imaš ulti, Srki. Nemam, sad! Evo ga, ajde. Naj, bravo, Srki. Beži, gdje ćeš tamo otiš, gdje ćeš tamo otiš? A ja kad napinam, onda je Meke retard, onda Meke ovo, Meke ono. Pa i ti si uvek retard, kad ga napinaš gleda. Ajde, ne, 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 ne. A u ti si glupi, bre, tišina tamo. Izvini, Meke. Tišina, bre, rekao sam! Hoću ja da igram mid, brate. Ja, dogovorili su se, ti ne znaš igra. A te, brate, ne znaš igraš mi. Hoću, gleda sam kako imati 100 farma za 10 minuta. E, ljudi, znate šta? Igram jungle asasina, zameram se svima. Cosplay Mekija iz treće epizode. Pogodite šta ja igram, ljudi. Šta? Igram jungle asasina, zameram se svima. Ajmo Mekije, sad ozbiljno, daj sve od sebe samo.
sve od sebe daj. O! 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 Free kill mid! Free kill mid! On my way. Alo. Jeste free, brate, kurac moj. Klip. Pa... Te... Neki, ali ti imaš ruke, brate. O! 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 Pa tu ti ga, Milane! O, stavio sam zid, ne mogu se pomoći! Ti si jebeno reta, beži sad, aj beži! Dobre, imam... E? A Milane! Ma bre, to je kogo... A neke, Juses, pogledaj idiota, pogledaj hendikepiranog... To je idiota, majmunčino glupo, vidiš se bijem! Pa, da, ali nije pojenta se biješ, pojenta da ubiješ! Ajde ih otvorimo, aj mi, daj mi, deli ću. A, ja sam tu, ja sam tu, ja sam tu. Aj, zleći se, zleći se, meke, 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 kreći. To nije baš najbolji engage bio s tvoje strane. Ja ću da ih ultam sad u baram 5 da ne mogu izaći. Trči, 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 Srki. Tako je, bacim ovdje na pola, ovdje. Ja imam plavi trinket. A, jebi ga, ne, nije trebalo ti da uskočiš. A što si uletio sam? A što ne bacio s desne, a ne s leve strane? Kako si lute, bra, što to? A ne, ali Milane, znaš da ti možda baciš zid bez sebe? Znam, ali fore da bila da odem ja i da ih ubijem. Ajmo, Meki, sad ozbiljno, sad ozbiljno, daj sve od sebe samo. Daj sve od sebe samo, ajmo, Meki, sad ozbiljno, sad ozbiljno. Daj sve od sebe samo. Ajmo, Meki, sad ozbiljno, sad ozbiljno. Daj sve od sebe samo. Ajmo, Meki, sad ozbiljno, sad ozbiljno. Daj sve od sebe samo. Ajmo, Meki, sad ozbiljno, sad ozbiljno. Ne znam što se čekati. Kako je bacio dobar ulti ovaj čovjek. Gledajte kako je izulto bio. Evo ga ovaj. Žaaa! Ja Srki meni priča nešto! Ide link da Vordu je ovdje, alo, pogledaj Vordu! Pogledaj što je gledaj šta mi je, pogledaj ovo, molim! Ma brate! Pa ko će tamo da prođe? Igramo, igramo, igramo. Igramo, kako ne igram. Baka, brate, izvuko 2300 gledalaca, alo. Ko je zver? Izvući će i čoda 2300. Ali kurčeva, ej! Treba staviš mako da skupiš čodi za delfinarijum. Kako se smije, ubit ću ga. Tutoriraj za delfinarijum! Aj, ozbiljno sad, nema smijanja, alo! Šta pričaš? Hvala, braćo, hvala! Drugari? Drugari? Završavamo za danas, ali posljednji game nisam snimao. Ko me zajebalaš? Seri, brate, debilčina jedna. Ko me zajebalaš? Ovaj game sad nisi snimao! Ovaj game sad nisi snimao! Ovo je najbolji game bio, brate, ti njega nisi snimao. Ovo sad nisi snimao! Ne, me zajebalaš? Nešta bi joj trebao... Jedan ti mater u pičku, aj čao, brat. Nešta bi joj trebao... Kakav slepac, brati, ja ne verujem. Ne verujem. Ajde sad da snima Pornić, kako nam ga puši. Hvala vam što ste gledali ove avanture sa retardima. Ovdje kao što vidite, ovaj damage dan je game koji sam izneo. Kako vidite, ja sam debil. Ali nisam snimao ovaj game, moja greška. Lada nije snimio, ja ne verujem, ja mi se trolujem. Ne verujem, to postoje bolestan. Hvala vam što ste gledali, dobro se žene, molim ti. Hvala što ste gledali. A šta su gledali kad nisi snimao? On bukvalo retarde jedan. Retard, dupli bro. Hvala što ste gledali ova dva prva gema. A treći, zamišljajte. Caravo su bili Delić. Zdravo. Čoda. Braćo, loče sam odigrao danas, ništa mi ne pitaj. Neke. Znači, nosio sam posljednji game i on ga retard ne snimao. I pet igra, 102, ljadka. Ja sam imao 10-0, 10 i on izgledio. Ali, mogu, ali, otvori su scoreboard, Srđane, imao si 0-10-9. Čuti, debilu, nisi snimao. Ali vidim sko... Lajkujte da mogu da preživim. Da Čodi kupimo delfinariju. Da, lajkujte da Čodi kupimo delfinariju. Sabujte se da postanete član naše institucije na Balkanu. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!